Došao sam ovde kao najveći skeptik, misleći da je sve ovo ozbiljna prevara, dajući 8000 dinara u smislu da dobiješ šansu da dobiješ posao. Ispostavila se sasvim drugačije. Nešto tamo što sam dobio šansu, došao sam na intervju, dobio priliku da ponovo oživim svoju karijeru. Upoznao sam neke ljude, potencijalna prijateljstva koje neka od njih mogu trajati i ceo život. Jako sam zahvalan na tome i svima bih toplo preporučio obuke i kurse.